Nije. Dakle, knjige će stići, to je sigurno kada, evo, pitaćemo iz prve ruke Želimira Popova, ono što će beogradski prvaki dočekati u školskim klupama jeste i kompletan pribor. Sveske olovke, pernice i ranac. Trebalo da bude iznenađenje, ali eto, pomogli smo malo da oni koji to već nisu nabavili ne brinu do 1. septembra. I to je lepša strana početka nove školske godine. O onim težim stvarima, nedoumicama i strahovima pričamo sa Draganom Sočanin i Gordanom Plemić iz udruženja Roditelj. Neke nedoumice pomoći će nam da rešimo i Želimir Popov, rekoh malo pre, ko je naš gost, pomoćnik ministra prosvete. Dobar dan svima. Dobar dan. Dobar dan. Da bismo bili efikasni i rešavali te teže probleme koji su godinama prosto prisutni, ali su i inicirani nekim, sad kako da kažem, dobrim stvarima koje su se događale. Prepustit ću prosto vama da jedne drugi pitate i odgovarate. Mislim da će vam biti, sigurno sam, korisniji onima koji nas gledaju. Sada, za početak, udruženje Roditelj je jedno zanimljivo udruženje, koje, naravno, čim je udruženje, kad je stvoreno, mora da postoji neki razlog, da pomognemo onima koji slučajno prvi put čuju za vas. Mi smo upravo stvoreni 2006. godine iz puke potrebe i bilo je nebrojeno roditeljskih pitanja na koje mnogi nisu imali odgovor i na jednom internet forumu, da bude još zanimljivije, i to iz nekoliko gradova u Srbiji, desila se osnivačka skupština. Prvo je osnovano udruženje Roditelj Beograda, sada nas ima u 7 gradova u Srbiji. Jako interesantno. Zašto? Zato što je to praktično jedna otvorena korespondencija, u stvari, i svaki roditelj koji zna za vas, a sad će sigurno znati oni koji možda nisu slučajno iz nekog razloga saznali, postavljaju pitanja i preko tog udruženja zapravo ta pitanja znaju da budu javno postavljena i onima koji o tim pitanjima moraju da odluče. Tako je. Šta su pitanja koja stižu ovih dana na vaše mailove i u udruženje? Pitanja, posebno roditelja, većina njih ne znam stvari šta ih očekuje kada dođu, posebno roditelji prvaka. Evo, ja sam roditelj jednog prvaka i ne znam šta će to da se zbiva, kakve će to da budu knjige, šta ćemo mi da plaćamo, a šta ne, da li ćemo morati da plaćamo radne listove, da li će deca da pišu samo u sveskama, kolika su ta oštećenja knjiga koja će morati na kraju školske godine da se plaćaju. Eto, to su nedoumice roditelja. Ajmo redom, počet ćemo od knjiga, mada ima tu dosta pitanja. Želimire, ajte nam pomoći. Znači, bilo je lepo, dobili smo... Meni je drago da sam upoznao... Je moguće da se nikad niste upoznali? Ne, nismo. Ja mislim da, ja sam čuo za vas, naravno, sarađivali ste sa drugima, eto prilika, sad ćemo da sarađujemo i meni je to, odmah da kažem, jako drago. Uključit ću vas, mi sad radimo novi zakon o osnovnoj školi, ne možete biti naravno članovi direktne komisije, ali će, evo, ja sam predsjednik komisije, sarađivati sa vama oko izrade zakona. Odlično, to je sjajno. Ajde da počnemo sada od pitanja konkretnih. Kako da ne, evo, vi ste, znate šta, kad je prvi razlog pitanja, onda su uvek jako otvorene oči i kod đaka i kod roditelja, pogotovo kod mama i kod tate, i kod baka, kod deka i tako, ja to potpuno razumem i onda nikad dovoljno informacije. Što ste me sad ovo konkretno pitali, da, imamo besplatne udžbenike, ove godine za prvi, drugi, treći razred, to je udžbenik iz maternjeg jezika, odnosno srpskog jezika, odnosno maternjeg jezika, matematike i sveta oko nas, dakle to se dobija besplatno, i radni listovi i sam udžbenik, dakle besplatno, piše se u radnim listovima. Rekli smo da smo ove godine to razdvojili iz razloga da bi duže trajao udžbenik, planiramo da traje 3 godine. Ako se udžbenik ošteti, morat ćemo nešto da tražimo, ne mi, nego škola da se to nadoknada, ali po nabavnoj ceni, naravno ne po pravnoj ceni, ali će svaka će škola doneti svoj pravilnik, dakle nećemo mi jedan centralni pravilnik. Šta to znači? Dakle, da je roditelj, ukoliko bude udžbenik oštećen posle 1. razreda, a mora da se vrati za sledeće generacije, roditelj mora da nadoknadi taj oštećeni udžbenik. Ali to će same škole raditi svojim pravilnicima, dakle ne donosimo jedan centralni pravilnik, nego će to prosto, mi moramo mnoge stvari spustiti same škole, i suviše ličimo na centralističku državu kao nekad. Dobro, to je tačno. To su vrlo odgovore, tamo ima vrlo mnogo... Kada se donosila odluka o tome da će biti besplatni udžbenici, da li se imalo u vidu sve ovo o čemu sada roditelji prosto govore? Pa to je bio projekat i onda prosto ne možete unapred da predvidite šta se sve može desiti. Tako da to je jedan razvojni projekat.
verovatno će sledeće godine biti nešto novo. One godine tamo će biti opet nešto novo. Ali ono što je bitno da taj projekat u svom temelju zaživi i da se on dalje razvija. Tako da sigurno će biti neki promjena. Znači, nadoknađujemo novac za udžbenike. Da, ali nemojte misliti da to nije neki veliki novac. Ljudi se vjerojatno onda pitaju što onda to su besplatne knjige, ako ja to moram u životu da platim. Da, nije to možda sada goruća stvar, da li ćemo platiti na kraju te udžbenike ili nećemo. Zapravo, mi smo negde u martu ove godine započeli upravo zbog toga što su nam pristizale brojne pitanja roditelja povodom besplatnih udžbenika, kada je ministarstvo najavilo da će to biti besplatni, ali udžbenici koji će se vraćati. Mnogo roditelja se zabrinulo i pitalo šta to u stvari sada znači. To znači, kao prvo, govorili smo u nekoliko pravaca. Hajde onda dajte besplatne udžbenike svima. Druga stvar, dajte udžbenike koji se neće morati vraćati. Znate, cela ta cena, svi troškovi i tako dalje, kada se ima novca, oni se pokriju, ali ona psihološka cena roditeljstva ne može da se pokrije i sada vi, dakle, spremate dete u prvi razred, a pojma nemate šta vas čeka. Besplatni udžbenici su formulisani tada bili na taj način da, znači, neće biti aktivan udžbenik, dete neće smeti da piše po njemu, ili će se platiti možda neka tamo cena i sad zamislite roditelja kojem je zapravo glavni fokus cele godine, to nemoj samo da pišeš. Da, mislim, jeste nezgodno. I druga stvar, smatramo da udžbenike treba imati. Prosto to je jedna literatura koja je nekako osnovna i između ostalog su nam se roditelji mnogi upravo zbog toga žalili kada je uvedena mala matura da možda neće imati deca odakle da uče kada dođe trenutak da se ponovi gradivo. Pa uzet će iz školske biblioteke, tamo će biti udžbenici. Udžbenici će biti i u školskoj biblioteci. Prema tome, u školskoj biblioteci će biti udžbenika. Pa ne mogu baš svi da stignu do školske biblioteke, ne mogu da će imati toliko kompleta knjiga za sve odjedno. Završni ispit je bio ove godine, pri to su đaci 8. razreda, to dok stignem do njih, mi ćemo sigurno još nešto menjati u koncepciji. Menjat ćemo svake 3 godine udžbenike. Nemojte razumeti da je to gotov projekat i da sledeće godine neće biti nešto. Da vam kažem nešto, želim da mi dozvolite. Bilo je sve u redu kada smo imali prvu generaciju sa besplatnim udžbenicima, to je bilo prošle godine, tako, pretprošle. Kad smo imali pretprošle? Sad kako da vam kažem, kako prolazi vreme, tako počinju dileme, jer onda vidite te udžbenike ispred sebe. Da vam kažem iskreno, mislim da je malo veća, ali ti udžbenici nikad nisu bili fantastičnog kvaliteta. To otpada, to se razvlači, to ispadaju strane, vi ne možete celu godinu da sastavite sa udžbenikom celi, a kamoli mislim da prođe 3 godine. Pa Nacionalni prosvetni savet je doneo standarde kvaliteta udžbenika. Dobro. Sad, koliko sad, ja ne mogu tačno da kažem, ja ne mogu da stignem prosto sve da pratim, koliko se prati i taj deo, koliko je udžbenik zaista kvalitetan, u tom smislu da je on dobro zalepljen, ušiven, zašiven i tako da se ne raspada, mislim da na tome još moramo dosta poraditi. Dobro, pa mislim, a dok ne poradimo, ja vam obećavam da će to biti bolje. Šta su sledeće pitanja dok ne poradimo? Pa evo sad neka je ovo sa udžbenicima, neka ove godine ide to kako ide, na nama je da pratimo. Zakasnili smo, očigledno teško da smo nešto napravili. Da, nekako čini mi se da se glas roditelja kasno čuje ili se uopšte ne čuje i u tom smislu imamo takođe dosta primedbi da prosto roditelji trebalo bi da budu partneri škola, a to nisu. Jedni drugima su nekako neprijatelji, jedni okrivljuju druge i to ide tako u krug, a to ne sme i to ne bi trebalo tako da bude, treba da zapravo radimo na zajedničkom cilju. Dobro, mislim, mi smo počeli ovako javno, ja verujem da ovo neće biti puko javno obećanje, pa će, pretpostavljam, roditelji biti uključeni. Ili bar ta udruženja roditelja, što je mnogo lakše nego pojedinačno, jer i pojedinačni roditelji gledaju pojedinačno svoje dete, pa imaju neke svoje pojedinačne interese. Da, naravno, ali ostaje na nama prosto da pratimo sada kako i kako ste vi rekli, to je projekat koji mora prosto da se razvija, ne može da bude statično, ne može da bude sad smo to doneli, to je sad za vijek, to mora da se razvija i da se... Ovo što se tiče saradnje roditelja i škole, gde kažete da nekad gledate jedni na druge kao na neprijatelji, prvo to ne smemo da radimo, upravo zbog dece, ako budu roditelji govarali škola budu govarali roditelje, onda napravite konfuziju u đačkoj glavi, a pogotovo prvaci, drugi, treći vez, oni toliko vole svoju učiteljicu kao i mamu. Vi pokušajte da kažete nešto protiv učiteljice u prvom redu, neće vas niko. Ja moram da vam kažem samo da mislim da nije to pitanje, mislim, udruženje roditelja ne postavlja pitanja učiteljica i učitelja, nego nekih osnovnih stvari. Generalno sistema i nekih osnovnih stvari, evo, nama su već roditelji krenuli
Da li znate nešto, da li će biti štrajka recimo ove godine? Neće. Da li će biti... Čekajte, to vi kažete. To su sve Ja koliko znam muke... neće biti. To što vi Ali znate, dobro, vidite u nema ministarstvu. razloga da... Dobro. To su sve muke roditelja prošle godine, u stvari ove godine, prošle školske godine, bili smo svedoci jednog prelamanja preko roditeljskih, odnosno dečijih leđa između sindikata određenih i ministarstva. Dakle, takve stvari moraju da se preveniraju, ne sme to da se dešava i moramo raditi u većoj sintezi, mislim i u partnerstvu u tom smislu. Vi kažete neće. Neće. Pitaćemo profesora, nastavnike, šalim. Verovatno će ministar doći ovih dana. Hoće nešto valjda reći. Sigurno će više Što će reći. ohrabriti nastavnike Jeste, i profesore pred početak školske godine. Propisani su protokoli, dogovori napred između sindikata i ministarstva, sećate se još ranije, tako da neće biti Dobro. štrajka. Mogu još nešto? Pretpostavljam